Ne, samo ti kažem nešto, evo, ja sam strašno volila Draganu Mirković, nije što sad sedimo tu i to svi znaju da sam ja jezičana na neki način, ali zaista ne diraj me, ne diram te, to je jedna stvar kod mene vrlo, vrlo bitna. I pored nje sam zaista, i to sam uvek govorila, naučila šta znači estrada i tad je radila još jedna žena koja je stalno padala u nesvest, koja uopšte nije bilo dobro, nije mogla da odradi koncerte, a Dragana je žena koja je radila, dakle, znači, pojavi se ovoliki kez, a znam da je imala problem pre toga, ovoliki kez, 3 sata peva bez prestanka, menja kostime, plesači, sve je spremno. Dakle, ona mi je bila zaista jedna škola kako čovek treba da se ponaša u takvom jednom maniru. I takvu zvezdu kao što je ona i Lepa Brena, to ne može se ponovi, Zdravko Čolić i tako dalje, oni prosto imaju tu energiju zvezde i evo ja znam Draganu, na primjer kad smo radili, ja sam bila klinka, 15 godina, znači žena dolazi na trening sa nama, cap, znači sve, pljaš, špaga, ja u šoku, znači u trenerci žena, ono sećaš se Helenke, patike, znači špaga, sve je radila. A ti si neku prvu, da kažem tako, ono, ozbiljnu popularnost, baš u nekom Draganom spotu stekla, ali tako? Jeste. Opoj su zuboli. Spot bio, lep. Sladak je bio spot. Što bi volio da vidi sad, Marijana je radila to, da. I Nešo je. A recimo i ti si imao, recimo, kad je Ksenija pomenula Draganu, duet sa njom. Ti si i sa Cecom i sa Gagom, dakle... Meni se više sviđalo ovo sa Gagom. Drugačiji tip, brža je pesma. Meni je tu jako bitno da je ta pesma dan danas aktuelna. Ja kad je izvodim vidim da su super, svi provode. To je jako bitno posle toliko godina. Meni je jako bitno, na primjer, da je neko uspešan i da stvori svoju televiziju i svoju porodicu i da živi jedan miran život i da bude jedna gospođa. Tako da, eto, vidiš, i dan danas se te pesme puštaju zato što je neko zaista to zaslužio. A si tad bila faca, recimo, kad se u to vreme, to je, recimo, ajde da kažem, prvi ozbiljnije... Viš kao ja klinka po 15 godina. Bravo. Znači, kad su ti negde prilazili kao... To je bilo drugo vreme i zaista je bilo... 3 kanala i znači tu morali se te prikači i zaključiti. Naravno da i Ljube baš negde tu bio čovek koji bi to sve kao nešto... Mislim, onako bacili su... Nije tebi lako bilo uopšte znanje sve to.